nagrada koju smo dobili kao predstava Đavolja posla za ocenu publike mnogo kazuje. Onda nagrada koju sam ja dobila, ženska uloga najbolje, ja sam tu nagradu dobila za ulogu Savke Čistačice u jagodinskoj predstavi Juriš u budućnost. Pošto sam ove godine na MAPS učestvovala sa dve predstave, dakle Juriš u budućnosti i Đavolja posla. Zanimljivo je reći da sam u obe predstave tumačila lik Čistačice. Eto, tumačila sam lik Čistačice, ali to su dve odvojene uloge, jer zaista imate jedan izazov glumački, imate jednu karakteristiku Čistačica ste, a sad uradite dva različita lika. Ajmo da vidimo kako će to izgledati. Eto, ja se nadam da sam napravila dve potpuno odvojene ličnosti, dala sam taj neki svoj lični pečat. Ja se inače deklarišem kao glumica. Kažu Marija Miladinović, da li je pesnikinja, da li je glumica, da li je učiteljica. Ja se inače deklarišem kao glumica. Učiteljica sam, završila sam taj fakultet, završila sam pedagoški fakultet, ja se nadam da ću se zaposliti, jer naravno nečeg mora da se živi. A eto, pišem zato što mi je to neki ventil, filter, kako god da to nazovemo. Nagrada kao nagrada jako znači puno i treba opravdati tu nagradu. To ja mislim da je najteže kad se tako dobije neko priznanje, da se kasnije opravda to. Da idete sve više i više, ne da ne smete spustiti kriterije, mislim da je to ovako. Čega, Marija je dobila Matićev šal, tako za poeziju, a sada i glavna ženska uloga. Ali ima još nekakvih takmičenja na kojima će Marija pokazati svoje glumačke umeće? Biće, ja volim da idem na takmičenje, mislim, to obično pozorište predloži takmičenje, čuju za određeni festival, to samo prijavite, pa odete, nastupite. Lepo je otići na festival i vidjeti šta koliko mogu. Ajde da vidimo da li ja to mogu nešto da uradim, da li ćemo mi to zajedno kao ekipa nešto uraditi. Igrala sam, eto, dve predstave. I u jednoj i u drugoj sam se trudila da dam svoj maksimum i da kao ekipa pokažemo da možemo da to uradimo kako valje, jel te, zašto smo i vežbali 2 do 3 meseca koliko traju probe. Dajte svoj maksimum, pa sad konkurencija će isto tako raditi sad. To bi bilo to. Nikako da spomenemo i Ćuprijsko pozorište Moravište. To nismo pomenuli, ali naravno to se podrazumelo, naravno da gledalci znaju. Taj pozorišni, da kako kažem, život ovdje u Ćupriji malo oživa. Naravno, zahvaljujući upravo ovom pozorištu. Tako je, eto sa tom predstavom Pozorišta Moravišta smo osvojili nagradu po oceni publike, znači publika je odlučila, oni su se zaista, ovako ja da kažem, iz glumačkog nekog iskustva, publika se toliko smejali, toliko su pozitivne reakcije bile i posle predstave i za vreme predstave, da je to zaista jedno ovako zadovoljenje kad vi vidite da sad mi tu kažemo neku foricu, oni se nasmeju, znači opet zanimljivi smo vam, smešni smo vam, svideli smo vam se i to je eto naše, kad igrate komediju, mislim ništa lepše nego se ljudi smeju, hajde tako prosto da kažem. Da li je bilo određenih ponuda? Dakle, iz određenih pozorišta, s obzirom da je glavna glumica tu. Pa, postoje ponude uvek, hajde da znam ja nekog, pa eto da tu poznam sa gospodinom ili gospođom koja vodi to i to pozorište. Ali ništa konkretno? Biće toga? Pa biće, naravno, biće. Kontakti su sve u životu, ja volim da upoznajem dobre i pozitivne ljude, volim da razmenjujem mišljenja sa ljudima koji su osvješćeni na taj jedan umetnički način, tako da to je uvek dobro, za to sam uvek.